oficirskom domu dodeljene su nagrade Svetislav Milić, Mladima od srca. Jednu od nagrada za obrazovnu instituciju godine dobila je Matematička gimnazija iz Beograda. Direktorka ove gimnazije Mirjana Katić, moj je današnji gost. Direktorka, dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našli, hvala što ste me pozvali. Sve čestitke, zaista. Lepo je kad neko prepozna, ili tako? Jako je lepo da vam kažem. Gospodin Milić, kada mi je poslao mail da me obavesti da je Matematička gimnazija dobitnik ovogodišnje nagrade, ja sam se veoma obradovala. Prvo, mi ove godine slavimo važenje, bilo i 55 godina postojanja. Drugo, ovu nagradu nismo dobili nikad. A zatim sam se posebno obradovala da je naša najbolja učenica koja je maturirala prošle godine, izvršila Matematičku gimnaziju, Jelena Ivančić, takođe dobitnik, tako da sam zapravo danas dvostruki laureat, jer sam u njeno ime takođe primila nagradu. Pa evo sve čestitke i njoj. Zaista, je li teško biti direktor ovakve jedne institucije koja zaista genijalnu decu obrazuje zapravo? Pa jeste, da vam kažem, velika je prvo čast biti na čelu Matematičke gimnazije, ali veliki izazov. Da vam kažem, ja sam prva žena koja je direktor Matematičke gimnazije za 55 godina. Drugo, moram da vam kažem da sam u oktobru 2019. postala direktora, da je pandemija počela početkom 2020. Verujte mi da uopšte nije lako biti ni prosvetni radnik, ali ni direktor škole, bilo osnovne ili srednje u Srbiji, sigurno ni direktor vrtića, odmah da vam kažem. Ali ja sam jedna hrabra žena po prirodi, borim se svaki dan, dajem sve od sebe, nekako to deca i moji saradnici prepoznaju i to mi je jedino bitno. Jeste, pa ja sam ubeđena da žene kad sednu na čelo neke institucije ili bilo čega, da to mora da bude savršeno. Inače, mislim, ja sam to više puta ovde kazala, da prosvetni radnici zaista jesu heroji čitave ove... Ja ću vam reći, jeste, iz prve ruke da je to stvarno, da su oni pravi heroji Srbije. Naravno, medicinski radnici, razumete, to je jedna potpuno druga dimenzija. To su ljudi koji su, da kažem, po svom životnom opredeljenju da budu lekari ili medicinske sestre izabrali da pomažu ljudima, ali stvarno i prosvetni radnici ove prethodne 2 godine ni u Srbiji, ni u svetu im uopšte nije bilo lako. Ma da, znam. Nije ni deci lako, da se razumemo, ne, uopšte nemojte, ali stvarno biti prosvetni radnik nije ni malo lako u ovo vreme. Šta je izdvojila Matematičku gimnaziju? Šta mislite? Zbog čega je ova nagrada došla u vaše ruke ove godine? Pa da vam kažem, prosto ti fenomenalni rezultati. Znate, posle jedne sjajne godine stalno nam se čini da ne može bolje od toga. Međutim, ta sjajna, recimo, 2019. koja je Jelena osvojila zlatnu medalju u Batu na olimpijadi iz matematike i proglašena najboljom takmičarkom na svetu. Znači, među svim devojkama koje su se takmičile te godine, sem što je osvojila zlatnu medalju na olimpijadi iz matematike, proglašena je najboljom takmičarkom na svetu. Onda je naravno i ostali momci iz ekipe, pa takođe onda posle te sjajne godine čini vam se da ne može bolje. Onda 2020. u kojoj je Dobrica Jovanović osvojio zlato, pa je Dobrica Jovanović i ove godine osvojio zlato na olimpijadi. Prosto ne znam šta bih vam rekla. Stalno i, pazite, samo sam izdvojila one najveće uspehe. Tako je. Znači, mi smo i u ovo vreme pandemije, ove 2 godine, ne biste verovali, osvojili preko 100 medalja na raznim međunarodnim takmičenjima najvišeg ranga iz matematike, fizike, informatike i hemije. Recimo, imamo sjajne rezultate ove godine iz hemije. Ali profesorka, to samo znači da sem fantastične dece vi imate i fantastične profesore, ali da? Tako je. To je suština. Prosto mi smo nekako uspeli da sačuvamo tu izvornu ideju koju su zapravo imali, da kažem, tu viziju koju su imali ljudi koji su stvorili Matematičku gimnaziju, da talentovanoj deci treba izuzetan profesor, ali moram da vam kažem da je zapravo suština u tome što mi vaspitavamo naše đake da nam se vrate. Znači, naši bivši učenici ili su stalno zaposleni sada u gimnaziji ili rade kao saradnici u nastavi. Prosto Matematička gimnazija u Beogradu je dozvoljeno, da se tako izrazim, da ima saradnik iz fakulteta kao i gimnazijama u Nišu, jeste. Zatim, znači, oni rade kao saradnici, kad rade na fakultetima, rade kod nas, drže dodatnu nastavu. Prosto čini mi se da su oni ta snaga i ta mladost vole našu školu. To je u suštini. To je možda ta suština koja nas razlikuje možda od svih drugih i u Srbiji i u svetu. Ta neka iskonska ljubav koju osjećate prema toj školi i želite da je pomognete. Ali da vam kažem nešto, čak i oni koji su otišli često pominju Matematičku gimnaziju Beogradsku i tamo negdje u svetu postižu uspehe. Ja slušala više njih kada kažu... Da vam kažem, to su sjajne priče. Moram da istaknem da se najbolji takmičar Srbije iz matematike svih vremena, Teodor von Burg, posle završenih studija na Oksfordu, vratio, radi stalno i zaposlen u Matematičkoj gimnaziji. Ja sam presrećna radi dece i radi sebe, moram lično priznati, ali radi dece. Znači, mnogi naši učenici se vrate
i vrate i ponovo rade u matematičkoj gimnaziji ili u nekoj drugoj instituciji u Srbiji. Naravno i naši učenici, bivši koji su širom sveta veoma uspešni, oni uvek ističu da im matematička gimnazija to nešto što ih je definisalo na tom putu nauke i uspeha, da im to znači maltene više od fakulteta koji su završili. Ja se ponosim, moram priznam, ja pripadam toj grupi. Jeste, ja sam završila matematičku gimnaziju i matematički fakultet u Beogradu, ponosim se time, ali nekako matematička gimnazija je to što i mene lično definisalo. Da, pa ja primetila što nisam iz Beograda, pa eto kad slušam naše pametne mlade ljude, znam da uvek ističu da jesu. Jeste. Prošle godine smo recimo profesorka koja je dobila Nobelovu nagradu za fiziku, njenoj, da kažem, grupi u kojoj, da kažem, koja direktno radi sa njom svakodnevno je bio naš bivši učenik Samir Salim, tako da mi se time ponosimo i iskreno ja sanjam da će jednom učenik naš biti baš dobitnik Nobelove nagrade ili Filcove nagrade, to je najviše nagrade iz matematike, ali snove treba sanjati da biste išli napred. Tako je, apsolutno sve je moguće, samo ako verujete u sebe. I ja sam ubeđena u to. Direktorka, evo, nove generacije dolaze. Ste zadovoljni? Kakve su nove generacije? Pa jesam, da vam kažem. Hoćemo li imati još neke olimpijce i zlatne medalje? Pa hoćemo da vam kažem. Ja se iskreno nadam. Stvarno moram da pohvalim đake matematičke gimnazije. Čini mi se da novi učenici koji su se upisali ove godine i prošle godine u ovim, da kažem, specijalnim okolnostima u kojima živimo, da su oni ipak puno uložili u sebe i da su dosta radili sami i da nekako kod njih se, nam razumete, ove prve dve generacije ne vidi velika razlika u odnosu na prethodne generacije. Upisali smo sjajne đake, nadam se da će nam doneti neke slične uspehe poput ovih uspeha koje su nam doneli Jelena i Dobrica. Ja sam ubeđena u to. Pred vama, kakav je izazov da sačuvate, da očuvate? Pa najveći izazov. Znate kako, sad kad smo slavili 55 godina, ja sam iskreno rekla zvanicama koji su bili na toj proslavi. Znate kako, nikad nemojte zaboravite, sve je lako uništiti, a jako teško sačuvati. To je suština. Znači, vrlo nam malo treba da bilo šta sjajno uništimo, a mnogo truda, vere da to možemo i napore da to sačuvamo. Tako da, nadam se da će uspeti. Evo ga, prvo polugođe se završavaš malo. Pa da vam kažem da smo imali ovaj produženi raspust, danas je prvi radni dan nakon toga. Kako je tu situacija? Pa dobro da vam kažem. Ja prije svega želim đacima i mojim zaposlenima da budemo zdravi. Da vam razumete, da probamo da budemo zdravi. Sve drugo će doći, borimo se. Šta da vam kažem, nije lako ni deci, ni nama. Pred izazovima smo svaki dan. Planovi neki, ili može da se planira s obzirom na ovu čitavu situaciju? Pa ne znam što da vam kažem, planovi, nadam se... Na dugo ne, jel? Pa na dugo ne. Na dugo ne. Eto, nadam se nekoj medalji na olimpijadi iz matematike i fizike sledeće godine i informatike. Tako, nadam se nekim novim takmičenjima. Ja sam rođeni optimista, ali ne znam koliko daleko mogu da vidim da će ovo sve da prođe. Želela bih da prosto ovo prođe, ali ne znam kada će proći, ali nadam se da će biti sledeće godine bolje nego ovo. Ovo je bila vrlo teška za sve. Jeste, pa ja malo pre sam kazala na početku emisije, ja sam optimista zaista, ali nekako ja ne vidim kraj svemu ovome. Međutim, lekari me ubeđuju da proleće je to. Hajde da vidimo i da im veruju. Daj Bože da je to tako. Ja se nekako hvatam za te dobre vesti, pa se sve nešto nadam. Direktorka, ovde ste danas i vraćate se, jel? Jeste, vraćam se za Beograd, imam porodične i obaveze sutra na poslu. Moram samo da vam kažem da me dirnulo ideje uopšte cijele humanitarne organizacije. Važno je da mladi ljudi u Srbiji pronađu sebi empatiju, da pomognu bližnjima, da dele svoje znanje s bližnjima, da znaju da kažu hvala, da ovakav trenutak koji sam ja danas podelila sa tim mladim ljudima koji su laureati isto, može im promeniti život. Njima, a i onima koji su danas videli možda ovu priču ili videći priču nekog drugog dobitnika, to su važne stvari za mlade ljude. Znači, izuzetni pojedinci koji žive u ovoj državi treba da daju sve od sebe svojim primjerom, da dele svoje znanja, da